Kad počne proleće, znamo da počinje i sajam automobila počinje u petak. I na taj sajam se uglavnom ide da se gleda, da se nečemu divi, poneko možda da iskoristi sajamski popust. Automobilska industrija se poslednjih godina veoma menja. Osećaju li se te promene na sajmu? To je tema naše fokus grupe. A o sajmu automobila razgovaram sa doktorom Milošem Petrovićem, državnim sekretarom u Ministarstvu privrede i šta je još bitnije da kažem? Bilo, sad da. Predsednik Srpske asocijacije. Predsednik Srpske asocijacije uvoznika, je tako? Draganom Milutinovićim, kolegom iz RTS-a i Milanom Belinom iz Srpske asocijacije uvoznika novih automobila. Hvala vam prvo što ste ovde došli i podsjetili smo se nečega dok smo gledali ovo, a i Dragan mi je podsjetio pre neki dan. 99. sajam je bio veoma neobičan. Počinje gotovo u dan kao ovaj i neposredno po početku bombardovanja. Dragane, ti si tad isto pratio. Ja sam tad bio faktički novinar koji je pratio taj događaj. Sećam se dobro da je prva konferencija za štampu bila zakazana sutradan kad je počelo bombardovanje. Sajam je bio potpuno pust. Ostali su samo uvoznici automobili. Publike nije bilo prvo 2-3 dana. Dok se ljudi nisu navikli na bombardovanje, kada neko zaklopi gepek u hali 1, pošto je to bila mrtva tišina, niko nije puštao muziku, svi su mislili da je udarila negde bomba, pa to je bilo svačega i zaleganja. Ali taj sajam je poznat po tome što je kasnije, kada su se ljudi malo adaptirali na tu novu situaciju, dolazili na taj sajam, gledali automobile, međutim on je i ponovljen u septembru. Čini mi se i zbog uvoznika, i zbog prodavaca, i zbog svega. Ja sam sad vadio iz arhive. Mislim da Miloš isto zna taj sajam. Koliko je bilo teško takav sajam organizovati? To je bilo u jednoj situaciji gde se stvarno očekivalo da li će biti, neće biti, vi dovedete gomilu novih automobila u zemlju za koju se ne zna da li će biti bombardovan. Vidite, mi smo radili u vremenu kada je bilo sankcija, kada nije bilo goriva i tada su se prodavali automobili. Znači, niste imali sirovinu da kupite, da vozite auto, a prodavali su auto. Tada se bilo najavljeno bombardovanje, mi smo radili normalno. Ono što je bilo važno je da smo tada, bez obzira što smo znali da će biti problema i što su bile, što kažu, teška vremena najavljena, sve svetske premijere su i tada došle u Beograd. Odmah posle Ženeve. Čak i oni koji su nas napadali tada, oni su nam poslali te najskuplje, najbolje automobile da ih izložimo pod kupolama sajma. Svi su uvoznici tada postavili svoje automobile, ali nažalost sajam je morao biti prekinut. Ali zbog toga što je interesovanje bilo veliko, što smo imali takvu podršku, mi smo sajam održali u septembru iz razloga da pokažemo to što stvarno svet ima da vidi, da vidi i Beograd. Je li to neobično da sajam, to jest da Beograd ima sajam svake godine, s obzirom na to koliko je tržište automobila? Očigledno da nije. S obzirom da je negde tradicija naših ljudi da kad krene januar mesec, kad dođe januar mesec da čekaju sajam, ne bili na samom sajmu ili u tim datumima, mart, april, sebi priuštili kupuju novih automobila. A s druge strane i mi se svi zajedno potrudimo zaista da na sajam izađemo sa najboljim mogućim ponudama. I evo to je negde generiše otprilike nekih 30% ukupne prodaje koje mi ostvarimo oko tih sajma. Tako je godišnje prodaje. I interesantno zaista jeste, mislim da je ove godine Ljubljana, recimo, posle 17 godina dobija sajam automobila. U Zagrebu je bio juče posle 8 godina. Mi smo jedini ovde koji, gde možemo slobodno da kažemo da je naš sajam automobila, više nije to samo srpski sajam, to je zaista ozbiljno regionalni sajam gde svi dođu iz regije da vide sve one novitete koje pokaže i Ženeva i Pariz i svi ostali sajmovi. Mogu čak mi da se našim da kažem taman da padaju ćuskije
Održao bi se sajam, budući da smo imali gore padanje od Ćuske, pa ga je bilo. Da, tako je. Ali šta će biti glavna tema ovogodišnjeg sajma? Pa glavna tema ovogodišnjeg sajma pre svega bit će pokušaj da se poveća prodaj automobila u Srbiji, što je najveći problem ovde. A druga glavna tema kako ograničiti ili nekako na neki način sprečiti nekontrolisani uvoz polovnih automobila u Srbiju i s druge strane ljudima ponuditi što jeftinije nove ekološki zrele automobile ili električne automobile. Mi imamo tu više problema. Prvi problem je zakonska regulativa koju mi nemamo za električne automobile još. Nemamo još ni infrastrukturu, nemamo punionice, nemamo parkinge, nemamo ništa što u Evropi već odavno počelo. S druge strane, dolazi do jedne revolucije tehnološke u celom automobilskom svetu. Znači, kompanije se sada sa SUS motora prebacuju na električne, hibridne i hidrogenska vozila. I ono što je najbitnije, to je kako onemogućiti da svake godine dobijemo po novi 100.000 zagađivača. Znači, sve ono što je u Evropi ekološki otpad, to se gurne u Srbiju, Balkan, Republike bivšeg Sovjetskog saveza. To su, samo primjera radi, mimo registrovanih 1.965.000 putničkih vozila. U zadnje 4 godine mi smo svake godine rasli za 100.000 vozila. Znači svako je uspio... Ali to nisu bila nova vozila. Ne, to su bili automobili koji se sada u Sloveniji kupuju za 600 evra, od carine se za 1.500 evra i to je auto koji je dostupan svakom Srbinu. Da sedne u njega i da se vozi. Sasvim korektan auto, da se razumemo. Znači, to što mi ovde otfikarimo, na primjer, ovaj katalizator, pa direktno izbacujemo čestice u vazduh, direktno imamo kancer, 12 puta veću zagađenost u Beogradu, u centru, to je druga priča. To je sad Dragan previše problema ubacio. Ja sam teo prvo da čujemo o tome šta će biti interesantno na sajmu za nas koji idemo da gledamo automobile. Miloš. Evo ovako, sajam svake godine, kažemo već, da predstavlja sve ono što su svetska dostignuća. Ove godine je akcenat na vozila sa alternativnim pogonom. Znači, ekologija je u prvom planu, pored toga što je svake godine i bezbednost. Beograd postaje centar luksuza ovog regiona. Mi ćemo predstaviti ovog puta električna vozila. Ono što je važno je da već u Evropi je to daleko otišlo, zaživelo, infrastruktura se radi, ali mi svakako uporedo sa tim pokušavamo tu pravnu regulativu da sredimo da bi olakšali uvoz toga i da bi jednostavno podstakli ljude da kupuju ekološki čista vozila. Znači, kad bih ja sada dovezao da će Bog Teslu u Beograd na registraciju i došao mirno u tehnički pregled, šta bi mi se dogodilo? Evo ovako, da ste to uradili prethodne godine, bilo bi teško. Mitsubishi je svoj električni automobil dovezao, mala anegdota, došao je čovek da registruje automobil, dama koja sedi na registraciji u MUP-u je prihvatila, pitala je zapremina vozila, on kaže pa nema zapreminu, to je električni, ima samo elektromotor, papiri su vraćeni, kaže ovo ne može da se registruje. Jednostavno to sistem ne podržava. Sada postoji mogućnost da registruje elektroautomobil, ali on je u punoj ceni. Država ne daje nikakve subvencije i podsticaje, tako da ste vi kažnjeni što vozite takav auto, jer plaćate ekološku taksu po toni. A ti automobili sa pogonom, znači na baterije, na struju, su daleko teži od ovih drugih. Što znači vi ste kažnjeni ako vozite ekološki čist auto, za razliku od onoga koji vozi ozbiljnog zagađivača, što je gospodin Milutinović rekao. Prema tome, još uvek smo mi daleko od toga što primjeru. A koliki će biti otprilike taj razmer nekih automobila koji su na novi pogon i ovih koji su još uvek najinteresantniji kupcima? Na našem sajmu. Generalno sajmu, da koliko će biti jedno, koliko... Jako malo, nažalost. Jako malo. Ono što mi danas znamo da će BMW izaći sa BMW serije 3, čini mi se, sa elektroautomobilom, tako je. I to sve što bude bilo, nažalost, bit će samo više zbog podizanja imidža samog brenda, onoga koji to izlaže. Teško danas može neko sebi da priušti elektroautomobil. On ima, naravno, danas je on dovoljno skuplji od svih ostalih automobila iz razloga što sama proizvodnja baterija još uvijek je preskupa i zato su jeste subvencije u celoj Evropi, ozbiljne subvencije kao podrška kupovini tih automobila. Mi nemamo ovde infrastrukturu koja je neophodna da bi mogli uopšte da se vozite. Tesla će da dođe do Beograda, ali pitanje je da će se vrati. Jer on mora negde da ima punionicu da se napuni. Danas u Evropi preko 80.000 punionica postoje rastrkanih svuda, se, nažalost, samo neko od nas. I ono što najgore, mi ovde ne vidimo, nemamo na vidiku kada bi moglo da se uopšte otvori ta priča da mi možemo zaista slobodno da krenemo da razmišljamo, da ponudimo i to vrstvo. Ali zašto bi to bio problem? Ja, bar meni se čini da infrastruktura za punionicu nije tako komplikovana kao infrastruktura za, recimo, klasičnu pumpu.
trošimo? Vrlo jednostavno. Ta infrastruktura za... Mislim, možete bilo koji parking na autoputu da pretvorite u punionicu? Slažem se, to je vrlo jednostavno. Ali kriterijum i da dođu do toga, da se krene u to, je prvo morate šta sa ovom starom infrastrukturom, pumpama, ogromnim sistemima za snabdevanje gorivom. Tamo neki ljudi rade, tamo se proizvode neko gorivo. Tu je veliki, jak lobby koji ne dozvoljava ovo drugo. Toyota izbacila Prius pre 15 godina i nije on dugo opstao. Nestao je, pa se sada ponovo vraća zbog zagađenja. Glavni razlog su te ubice automobili. Ja sam boravio letos u Kini. Kada mi krenemo u ove elektroautomobile, oni su već na solarni pogon kod njih. Gospodin Milutinović je rekao 1.900.000 automobila. Jedan Peking ima 25 miliona ljudi, 7 miliona privatnih automobila. Svako jutro oni upale, zato je zagađenje. I oni će otići na solarnu energiju, ali sad samo jednu kratku analizu šta je važno, zašto to još uvek nije racionalno. Proizvodnja električne energije je prilično skupa. Mi kao Srbija proizvodimo skupu energiju sa velikim zagađivačima. Mi nemamo nuklearne elektrane da bi mogli da imamo jeftino gorivo. To na zapadu postoji. Prema tome, kada uporedite šta dobijate elektroautomobilom, a šta gubite kada ugasite taj automobil na fosilno gorivo, otprilike neki proračun, s obzirom se ja time bavim na Mašinskom fakultetu, vi ste na istom. Čak možda proizvodnja električne energije više zagađuje čovekovu okolinu. Ako se proizvodi na ugalj. Tako je. Da. Ovo što mi imamo, pričamo o onome gde smo sada. Ali ako dođemo do toga da možemo proizvoditi tu čistu električnu energiju, to je onda već druga stvar. E, onda ćemo biti spremni, ali tu treba proći. A imate li procenu, da li bi, ako bi sutra svi automobili prešli na električni pogon, da li bi Srbija imala dovoljno struje za potrebe koje ti automobili imaju? Pa mi imamo jednu nelogičnost. Kada nešto kupujete više, to je sve jeftinije. Kod nas, kada trošite struju više, ona vam je skuplja. Prema tome, umjesto da podstičete to, mi ljude, da kažem, čarđujemo dodatno za tu potrošnju. Prema tome, nemamo mi potencijal da možemo da sve automobile, samo Beograd ima 1.400.000 automobila. Da. 1.400.000 automobila samo u Beogradu ima i tu je kritična tačka i najveći zagađivač. A preko 90% su auti stari 15 godina. Što će biti tema na sajmu? Ćete razgovarati stvarno o tome? Naravno, naravno. Mi smo pripremili nekoliko okruglih stolova gde hoćemo da pozovemo, već to upravo i radimo i preko Privredne komore Srbije, da pozovemo sva nadležna ministarstva da negde otvorimo zaista tu problematiku, jer ono što se negde realnost dešava, i ona je prisutna, naravno, i u Evropi, da jako veliki broj ljudi umire upravo od zagađivača automobila. Da, ali kako ćemo da rešimo moju dilemu? Pretpostavimo da imam auto koji je star 18 godina i hoću da ga zamenim sa automobilom starim 8 godina. Dakle, ja smanjujem za deceniju, ali vi ćete mi opet reći pa nisi baš mnogo rešio problem. Rešio si malo. Malo ste ga rešili, tako je. Zato se mi upravo i trudimo kao uvoznici automobila i evo to ćete vidjeti na sajmu kada budete došli. Šta to znači? Će biti nekih posebnih? Apsolutno, naravno. Znači, svi mi se zaista potrudimo da izađemo sa maksimalno kvalitetnim i dobrim cenama automobila, da izađemo zaista sa maksimalnim ponudama kod finansiranja automobila. Jednostavno da što je moguće više prilagodimo to realnim potencijalima tržišta i upravo to i upravo svaki godin što radimo i daje rezultate, jer 30% godišnje prodaje realizacije na tokom sajma nije malo. Ali kada gledate, recimo, pošto asocijacija zove uvoznika novih automobila i autodelova, može li se na osnovu uvoza autodelova zaključiti bolje nego na osnovu uvoza automobila kako je stanje neke zemlje što se automobila tiče? Naravno da može. Mi smo, nažalost, takođe država i uopšte zemlja koja je sklona da idemo po onom najjeftinijem varijanti i popravke automobila i, nažalost, i kod zubara i kod doktora idemo kad nam tek nešto usfali. Tu smo tek u problemu jer smo pretrpani sa neorganiziranim delovima, sa jako lošim kvalitetom, naravno oni su jako, jako jeftini, ali onda tu ugrožena i ozbiljna bezbednost saobraćaja. Ljudi ginu po ulicama upravo iz razloga što imaju stare automobile, što ih ne održavaju na adekvatan način, što delovi koji ugrađuju njih nisu homologovani, nisu potvrđeni da su bezbedni i onda sve to zajedno kad uzmete u obzir, to je rezultat onoga što dešava na ulicama. Jel se uvozi u odnosu na broj automobila, jer se uvozi mnogo, mnogo više delova? A kada pogledamo računicu, ako na 20.000 novih auta uđe preko 100.000 polovnih, što znači da 5 puta više delova u prostoj računici ide za polovne aute, ali ide čak i 10 puta više zato što su novi u garanciji. I na nove se ne ulaže ništa u prvih 5 godina. Ali ono što je važno je da ljudi shvate da, naravno, nažalost, nemamo novca za novo auto. Ali kada uzmete životni vek automobila, vi kupite polovan auto
I kada merite koliko godišnje dajete na održavanje, verujte, ništa manje nećete proći ako kupite noviji, jeftiniji, sa dobrim finansiranjem. Kada završite životni vek, vi ste dali 100 dinara za polovni plus održavanje, a ovaj vaš novi vas isto koštao toliko. Bezbedno, ekološki čisto, a sigurno vi ste zadovoljni kao korisnik. Još ako je električni, sad jesmo li mi kao Srbija spremni za 2025. godinu kada će... Nismo još spremni, ali evo, ja imam... Samo da kažem, to je godina kada će biti... Ukinuti SUS motori u celoj Evropi. U smislu proizvodnje dalje ili u smislu korišćenja? U smislu proizvodnje. Miloš je tu pravo proizvodnje. Međutim, šta je problem? Problem je što je potpisan Pariski sporazum po kome su sve države, članice Evropske unije, obavezne da do 2020. godine naprave studije po kojima će smanjiti zagađenost, naravno kad su u pitanju motorna vozila. Većina evropskih zemalja donela je zakone da do 2025. godine potpuno ukine SUS motore, znači benzinske i dizele, da izbaci iz centra grada, a neki su potpuno ukinuli kao što je to slučaj Norveške. Tako da će jednostavno doći do jedne velike selitbe svih ovih automobila koji su na pogon dizela i nafte ka jugu, sa severa, sa bogatog severa. Ja mislim da će prvi tu Skandinavci, sada Danska, Norveška, zatim Holandija, oni su preteče cele te, da kažem, ekološke stvari. I mi moramo da se uklopimo i zakonski, ali moramo infrastrukturno da se... Da, samo brzo, pošto smo prikrivali, je li onda to šansa da se u toj promeni iskoristi prilika pa da se prodaju električni automobili novi umesto polovnih SUS? Apsolutno jeste. Ja verujem da će upravo i otvaranje tih poglavlja koji su oko pridruživanja Evropskoj uniji, koji su vezani za ekologiju, nas naterati kao državu da upravo promenimo jedan sistem i da omogućimo da se i ti automobili krenu da se pojavljaju kod naše tržište. Što znači da bi uvoznici lako reagovali na tu taj slič? Vrlo jednostavno. Proizvod postoji mogućnost kako da se taj stari auto reciklira, jer cena vozila nije samo luksuz i kvalitet, to je stepen reciklaže, zagađenje i sve ostalo. Prema tome, dovezite stari će biti recikliran, dobit ćete popust na novi, dobro finansiranje sada koje... I nadajmo se, manji porez. Ali država mora da pomogne, to je u Hrvatskoj 9000 evra. Da, samo mi reci još za kraj, Dragane, ko je najbolji automobil? Pa po mišljenju žirija koji ima 12, da kažemo, članova, najbolji auto u Srbiji i jedan od najboljih automobila u Evropi, što je i evropski žiri potvrdio, je Peugeot 3008. On je dobio titulu i SUV verziji našeg žirija Asocijacije automobilskih novinara. U automobilima do 15.000 koje najviše interesuju, da kažem, naš prosječan kupca. Tu je Renault Megane odneo Grand Coupe, ozbiljnu pobedu sa dosta, 15-ica prvih mesta. I da kažemo da je auto godine u toj klasi preko 15.000, koje je interesantno za nas, zato što svake godine proda se dosta luksuznih automobila i Mercedes E klasa. To su dakle pobednici koje znamo već pre sajma. Da, i znamo da će na sajmu biti Ferrari, to je novost jedna sada, bit će i Rolls Royce. I od prilike, koliko sam čuo od uvoznika, većina tih novih automobila su naručeni, Maybach isto. Naručeni su i verovatno prodati. Pa moramo jednu tajnu, dve rečenice. Uvek mi te automobile dovezemo za poznate kupce. Retko ko prošeta sajmom i kupi auto prvi dan. To je malo marketinški dobro. Znači, taj auto se po posebnoj poručbini dovozi, taj sklopljen takav se zamoli kupac da ga prodavac izloži. Kad prođe sajam, on ide kod svog vlasnika. Je li dobija taj koji na to pristane neki popust? Pitam za druga, ne za sebe. Sigurno. Dobro ste pitali. Ako budete ili kupite Maybach, dobit ćete popust. Dobit ću sajamski, poseban sajamski popust, da dozvolim da ga izloži. Da, mi imamo, mi konkretno imamo. Nemoj da lupa vratima. Sve modele koje izložimo na sajmu, oni su posebno posebni popust. Ako se ne može auto prići, zaključan je sve vreme sajma, znajte da je prodat. Hvala vam. Dakle, evo savjeta dobrog za proveru automobila na sajmu, čiji su i šta su. Hvala vam za ovu priču o sajmu.